Sad. Hello ljudi, ne, ovo nije kanal, stani, imam ogromnu tremu, stani. Sad, i čao, ubao sam te. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš YouTube kanal. Dočekali smo i ovo. Prvo tema ovog videa, kao što znate, će biti tur našeg stana. Svi znate da smo s Lazar i ja usadili zajedno, vidjeli ste na onim najviralnijim TikTokovima. To je bila bukvalno tema na TikToku, da li živimo zajedno ili... U ovom videu ćete konačno vidjeti kako izgleda kompletno stan. Još uvijek nije sređen, zato što je Lazar neodgovoran, obećava da će zvati neke majstore koje poznaje, nikad ih nije zvao. A ono što će biti point ovog YouTube kanala jeste da vi nas malo bolje upoznate, cijelu našu ekipu. Subscribeujte se na naš kanal. Lajkujte video, šerujte, podržite ga. Također deo ovog klipa će biti da vi idete sa nama da kupimo neke stvari za terasu, pošto je potpuno prazna. Previše smo odužili, krećemo. Ajmo! I dobrodošli. Odmah do lifta nalazi se stan. Naš stan. Ne smije da vide broj. Izvolite. I dolazimo do našeg hodnika. Dakle, ovdje držimo stvari, jer... Ne. Cepelani koji ako otrunim zbog Lazarovih patika ima da se ugušimo od smrada ovdje. Ovo je naš kao smart sistem, pošto je u pitanju smart zgrada. Ovdje možemo da gledamo kamere oko zgrade, kameru koja gleda na parking, da zaključamo stan kad nismo sve. Međutim, ovaj sistem nikad niko nije došao da nam poveže, tako da mi ne možemo ništa od toga. I ono što nam se često dešava jeste da se ovdje pali alarm za požar. Non stop. E, ajde da kažem odmah za hodnik kako sam ja smislio savršeno rješenje. Kad smo kupovali namještaj, to je bitno da kažemo da mi se nismo uselili u gotov stan, nego u potpuno prazno, tako da smo sve ovo mi kupili od naših para. Preponosan sam na ovaj ormar jer smo ga Andri i ja, ovi koji snima, potpuno sklopili od nule. To je jedan veliki shoutout, zaprite ga na Instagramu, ostavit ćemo ovdje. E, ovdje je WC i sad ćemo da vam pokažemo kako izgleda WC. Tako je, ovo su vrata od hrasta, to moramo da kažem. Ovo je Mićina kozmetika, ovo. Ovo nije nešto. I ovo. Čime treba da se ponosiš, ovo i seci, ovo je strašno. Uglavnom ovdje stoje peškiri i ovo je tipa radijator bez prdnje, ali ako ćeš iskreno, ovo što nisi znao da je ovo radijator, da sam mislio da ovo kao tipa neki čivilk. Gdje si ti odrastao? Ne želim da pričam. Uglavnom ovdje je veš mašina koja je možda i najveća greška koju smo napravili. Mašina ovdje nam je izbacivala stvari kao džakove, kao krpe za krompir, onako su bile suve, izgužvane. Idemo, hoćemo idemo dalje? Ili imaš još nešto kažeš? Aha, da, ovdje držim hemiju koju ja koristim jer ja ovaj stan čistim, održavam, brinem o njemu, perem, ribam na sve četiri noge kao pepeljuga. I izlazimo iz WC-a i dolazimo do jedne sobe koju ćemo vam pokazati na kraju videa, ne možete sad. I ulazimo u trpe Trpezariju! Stani, Andri, tvoj ranac je tu. Ulazimo u trpezariju! Miće, koliko često boravimo ovdje? Idem nagu da te prebijem. Ako ste nas vidjeli nekad negdje da se svađamo oko namještaja, da, jesmo, mi smo se svađali, ja sam se drao i Lazar. Lazar je na kraju rekao, eto, ja sam se više prilagodio nego ti. Ja se s tim ne slažem. Također, ova ogledala su nešto što smo morali da imamo, jer ogledala, ako ne znate, mnogo otvaraju prostor. Ja sam sada i stručnjak za dizajn interijera. Mi smo stavili dva reda. Ja sam, dok sam se napravio lud, kao sad ću ja ovo da lepim, ja sam lepio pogrešno. I onda kada vi zalepite ova ogledala pogrešno, bukvalno se lomi slika na pola i izgledate kao da ste crooked. Bukvalno tako. Dakle, ovo je kuhinja, ovo je mjesto gdje provodim najviše vremena. Mića najbolje zna koliko je moja kuhinja dobra i koliko je održavam i koliko se znojim ovdje spremljaju obroke. Dečko ne zna da isprži jaje. Eto, ne znam, to sme da se ubaci, ti seci. U životu ništa ovdje nisko. Ne znam da li ovo gore sme da se... Ovo je valerijana koju ja pijem za smirenje, jer kad živite s Lazarom, to prosto mora da se deša. Znači mi dođe da se... Znači da popijem šaku tableta i da se u... Kako kaže Ana Bekut? Ju? Ju? Držimo sve šo... Iu? Juju, pa nije gotovo. E, kraj. Zamorila se kamera. Kraj. Ovo ovdje je alarm koji nam zagorčava život kada kuvam bilo šta ovdje. I bude malo pare, taj alarm se uključi, to pišti, tako da... Budi ljude na senjaku. A moraš ovo... Ovo je sjelica koju ja baš želim da tako bude jer obožavam kružne oblike i to je neko moja estetika. Ovo je zaista kafa, nama četvrta kutija za dva dana. Mi se drogimo ovom kafom. Imamo dva džaka. Preukusna, prelepa i imamo dva džaka. Od Tine koja nam je to poslala i mnogo je hvala. Opet nešto što se Lazar ne razume, ne zna da uključi ovo. Naprimjer, ja mi znam, ne znam da se ovo ovako... Da, sam nisam znam za ovaj kem.
Ja sam se čak i šalio. I Andrej, možeš iz kuhinje da dođeš. Ja želim da vam pokažem ovo, a to je zapravo drugi zapravo koristan ekran u ovom stanu. Ovde se otvara interfon, gledate kamere, te se tu uvek plašim strahinje, govorimo Bloody Mary, ti je u kolima i tako. Ovo je škorpija koja nisam je vidio danima, možda i uginula. E, nikad. Dakle, Mića ima ADHD i nije mogu da izdrži da ispriča do kraja. Uglavnom, ovo je naš TV, ovde gledamo serije, spotove, komentarišemo što god se dešava na estradi. Onda dolazimo do, bukvalno, kutka za bleju u ovom stanu, a to je ovo. I ovo ovde mesto je zapravo jedino mesto u stanu gde mi zapravo i provodimo vreme. Eto, znači, ustanem, provodim šta god, ja sam ovde, ovde radimo, pijemo kafu, jedemo, ovaj sto na primjer tamo uopšte ne koristimo, tamo ne jedemo, rekao sam danas, ja sam zaboravio da mi imamo te stolice, uopšte se ne sjećam da smo ih kupili, znači ovde se dešava sve. Kada biste bili na primjer naš gost u ovom stanu, najvjerovatnije bi smo vas doveli bukvalno ovde. A gde drugo da ih dovedemo? Da, gde drugo? Prvo sto! Zapravo sto, ovo su fioke, one kutije za zidove. Nismo mogli da nađemo sto koji smo hteli, ja sam čak zvao kamenoresce, ono što prave grobove i tako, bože. Tako da smo mi napravili naš sto dok ne kupimo novi. Pa iz edicije stvari koje smo rekli da ćemo da uradimo u stanu, a nikad nismo radili, da mi zašrafimo ovo i kao da ovo bude sve čvrsto, ne. Nego vi, na primjer, stavite ovde ovako nešto i onda se ovo pomeri, onda mi urate. Ovo je prva ruka! Ne. Prva stvar koju smo kupili u celom stanu, ja sam rekao, ceo stan krojimo oko ovog tabure. Pogledajte vi sad ovo ovde, ovo su biljke, veštočke. I sjećam se kad smo uređivali stan, tipa, niko ništa, Mića i ja, a šta bismo mogli ovde, mogli bismo neku biljku. I tipa, jedna, druga, treća, četvrta, peta, šesta, sedma, u WC-u. Ovo je gramofon koji nam je Strahinja kupio kad smo se uselili, i tu Lazar. Ponekad kad ono kao istripuje da je on nešto mator. Znaš. Stani, nisam rekao, izvini. Ovo je naslikao moj tata u originalu. Ova slika je velika kao skoro ceo ovaj zid, a ovo je samo štampana varijanta. Onda sam, eto, da imam nešto tatino u stanu i eto, tata jako lepo slikao. Inače, ovo je pejzaž sa Kosova, pošto su moji odavljeni. E, sad da vam pokažem, Lazar je bez pitanja kao vid bunta zakucao ova dva ekstra ovdje koja ne znam da li ste primetili, okračio dve slike od svog oca tu, koje su super, ali ne idu ovde. Ne, jedna ovde, jedna ovde, ja dolazim i tu te dve kaže, ja okračio slike mog tata, ja ovako. Ekstra i dalje nije ispoštalo dogovor da izvodi, zagletuje, skloni. I dolazimo do pretposlednje prostorije koju smo danas raščistili. Dobrodošli na našu terasu, let's go. Dakle, ovde sam ribao, tako da slobodno mogu da stanem u potpunosti svojim belim čarapama. Dakle, ova je naša terasa, ovde provodimo nula vremena, jer je uvek prljavo, osim danas, zato što smo odlučili da sredimo za ovaj video. Inače, samo želim da kažem da smo kao tipa mi, te loše komšije, mi smo bučni, naše komšije su najdivnije i neću da lažem, nekad špioniram preko puta, jer su mnogi upaljena sva puta. A ne želim da pričam više, a mi će imaš nešto ti da kažem. Kao što vidite, ova terasa je potpuno prazna, jer je danas raspunjena, tako da vi idete sa nama sada da kupimo neke stvari za terasu. Ajde! Lazar upravo gleda neke stvari koje ćemo uzeti ako on bude finansirao. Dakle, ok, uzeli smo sve što je bilo potrebno, mi će se zadovoljen. Yes. Joj, isti majki. Mislim kao dvije stolice, da kako ti se čim? Ok, ok, meni se. I ovdje sad jedan soba koja je, mislim, najnezavršeniji deo stana. Totalno prazno, TV ne okačuje, ništa nije. Iz edicije završit ćemo kad tad, ali... Ovo ovdje je TV koji nikada nije okačen. Ovdje smo mislili da stavimo kao one LED lampice. Isto, sećate se onih kutije iz dnevne sobe, montažera ubaci kutije. E pa mi ih imamo još. Imamo još jednu sa one tamo strane. Dakle, imamo zemlju za škorpiju, tag. Četiri puta sam ga upotrebio. Ali četiri puta kao 1, 2, 3, 4. Ne, molim te samo da vidiš kako sam ja zalivao biljku. A znaš što ja tripujem? To da sam to ja kao mračan. Ja sam smrt i šedim život. Mi smo je stvarno zalivali, ali šta je nama u mozgu bilo da će tipa ova biljka da opstane u jebom košku? Zato što to je šaflera koja voli mrak. And yet we failed. Imamo ovde ovaj luster koji još uvijek nismo stavili i ovaj ovde luster koji još uvijek nismo stavili. I to bi bilo to za kraj našeg zvanično prvog YouTube klipa.
Ovo je bio kratak tur našeg stana, a u narednom periodu ćete moći na ovom profilu da vidite kako izgledaju naši dani. Bili smo u Tunisu, čeka vas uskoro vlog. Čeka vas još mnogo, mnogo zanimljivog sadržaja jer smo dosta stvari isplanirali. Tako da, ako već niste, kliknite subscribe, lajkujte, šerujte, podelite, ogovarajte sa prijateljima. I što još, Mićo, treba kažemo? Ajmo energija, kraj klipa, 2 minuta. Ok, pišite nam u komentarima šta vas još zanima da vam snimamo i ako već niste do sad skontali, ovo je super mesto da nas malo bolje upoznate, tako da još jednom ću reći, kliknite to subscribe dugme. Nemamo ni jedan outro, ali to je bilo to za ovaj video. Ćao! Ćao! Ćao!